Pred nama je stabilan jesenji dan. Sunčan vedar, bez kiše i topliji nego juče. Maksimalna temperatura danas i do 26 stepeni u hladu. Stabilne vremenske prilike posljedica su anticiklona koji će nas još samo danas, tačnije još nekih 12 sati, štititi od kiše i od ovih tmurnih oblaka. Vazdušni pritisak biće u opadanju. Sa padom vazdušnog pritiska oblaka će u narednim satima biti sve više. U većini mesta biće umereno oblačno sa kraćim sunčanim intervalima. Novu promjenu vremena najavit će nam i sve jači vetar koji će danas duvati sa juga i jugozapada. Najjači udari danas se očekuju u Banatu gde će brzina biti do 50 km na sat. Kada je reč o temperaturi, ona raste iz sata u sat. Danas će biti relativno toplo za ovaj period godine. Maksimalna dnevna temperatura kretaće se od 22 do 26 stepeni. U nastavku nedelje ostaje toplo, ali ne u potpunosti stabilno. U sredu se očekuje prolazna kiša i nešto jači vetar. Kiša će vrlo brzo prestati, već u četvrtak ponovo će biti suvo. Međutim, krajem radne nedelje treba računati i na manju količinu saharskog peska koja će stići u Srbiju. To će između ostalog biti uvertira u novu promenu vremena, osetnu, koja se očekuje za dane vikenda. Dakle, u narednim danima promenljivo, ali i dalje relativno toplo.